Nisi u kupaćem kostimu, iako smo očekivali da te danas vidimo posle ove bombastične vesti. Koje vesti? Pa to da si se nekome odbrusila nešto na Instagramu zbog kupaće kostima. A, ja majke mi tu vest nisam videla, ali ne znam. Jel imaš običaj da ljudima stvarno kažeš u lice šta misliš? I koliko ti uopšte ti komentari na Instagramu? Da li to može nekako da te dotekne? Znaš šta, ima puno zlonamernih i zluradih ljudi koji se kriju iza profila na kome nema ni jedan post i koji su zaključani i to je za njih prosto način da uzmu pa da pljuju onoga kome zavide ili koga mrze zato što se više potrudio u životu pa postigao veći uspeh i bolje živi nego oni, što ima manje problema nego oni. Tako da moram reći da su to zaista pakosni ljudi na Instagramu. Nisam odbrusila nikome zbog kupaće kostima, nego sam jednom pratiocu koji baš redovno primetila sam da prati jer ima specifično ime. Ja sam njemu napisala još jedan iskompleksirani komentar i bit ćete blokirani. A komentar je bio ne na sliku u kupaćem kostimu, nego nešto naš četiri devojke u provodu, pa je on tu nešto kao jurite piletinu, nešto tako neki bez veze komentar je bio, koji je stvarno iskompleksiran. Sve češće nekako i moje kolege, kada pričaju o tebi, stalno pominju tu piletinu. Zašto to? Najveći broj muškaraca koji su trenutno slobodni, nisu oženjeni, a nisu ni gej, ima oko 30, 33, 35. Znači sve posle toga je oženjeno. Dakle, vrlo je logično da slobodnim ženama, među kojima sam i ja, se udvaraju takvi momci. Takvi momci su priličan broj godina mlađi od nas, dakle, po pravilu su piletina, nema šta drugo, mislim. Za ženu mojih godina 45 plus, svaki muškarac od 30 godina je piletina. Prema tome, to je jedan, kako ti kažem, jedna od kliše tema za ženu u mojoj poziciji razvedenu, koja je još uvek, što bi se reklo, dobro držeća. Hvala ti, neki uvijek si iskrena kao. Znači, za jednu dobro držeću ženu mojih godina, šta drugo da se piše nego piletina. Dobro, imala sam tog jednog mladog dečka i to je dospelo u novine i sad je to taj kliše. Drugo, pogledajte sve žene mojih godina, Goca Tržan, Severina, Nina Badrić, sve koje su iz javnog poslanica, imaju mlađe partnere. Iz jednostavnog razloga muškarci naših godina su ili oženjeni ili nisu ni za šta. Tako da, prema tome, šta da ti kažem, eto to. Mi ti želimo da nađeš jednog, pa neka bude i piletina. Samo neki je dobar. Hvala ti.